s njom. Samo ne, to je činjenično, sve što je izgovorio je činjenično stanje bilo. Ali nemoj sad onda kao ti nešto da... To je ponižavanje samog sebe. Čekaj, to je ponižavanje samog sebe jer ti si proveo sa tom osobom toliko razumeš. Ja sve razumem, znao sam da od toga nema ništa. Ona mene izdržavala. Rekla je za stolo te kupala stvar, ti kažeš ti mi kupala. Nije, on je tako krao. Ja krao. I ti promeni se temu. Tebe brijam drugara, ko što svako ima bodi. Da, da, svako ima šanara svog jebati. Šta? Ona ti za stolom ti rekla i ti kaš, ti mi kupala stvari. Ja krao. Svako ima svog šanara, brate, to je normalno. Ja imam takav šanara. To ti pričam, svako ima, razumeš, brate? Normalno, svako ima šanara. Ne znaš ti kako ja živim Napolju. To je ono što smo mislili. Alo, zamisli koliko govno mora budi. Zamisli koliko govno mora budi da ona kaže da se vaka. Kako misli će mi ukrasti? Kaže moje mami, idi bre, opetka babu. Alo, mi smo kukinci, zaboli smo par majci. Pa i ja sam isto kad sam klika, bila čeče, to su normalne stvari, jebo sam, šta ti? Jok, ti jesi. Kojim si radnjima krala? Čuti, ja sam krala lesi, kada sam marketu. Ali... To kako smo klince bili ovo lični, ali krali smo naše nostane. 5-6 godina. Znaš koliko puta ja vidim. U srednjoj školi, brate, krenuli mobilni telefoni, klinac neki zaboravi mobilni, ja ga uzmem i ne odnesem u servis. Promenim u kod, promenim u sve, uzmem sebi telefon. U srednjoj školi? Pa je normalno. Nadežda Bilić krala je mobilni telefon u srednjoj školi. Ukrala je mobilni koji je pronašla, promenila je kod, prodala ga, uzela lovu i telefon je vraćen. Bata, ko to nije radio? Baš. Vidi, ti i ja smo pričali noćima. Poenta, on je hteo da se pomiri s njim i on je imao osjećanje. Ona kad je njemu reka za ortaka, ona sa njima smučila. I onda ona mene pita kao... Sad nemoj namera bežu od Kija. Daj mi griz! Kija boli, ne boliš je ti, razumeš kako ne konta. Boli je Kija zato što ona zna šta je vjerovato radila napolju. A on to ne zna. Možete voleti tako da pljuva, nego sujeta ženska. Prošla je mu ona prava ljubav. Ne vrabre, to me ne interesuje, bre. Ovo što ona priča, ljubav. Najviše se plašiš da će ti uraditi neko ono što si ti njemu uradio i to je kraj priče.